Prvo što ću raditi, iseći ću 2 glavice crnog luka i 1 prazi luk. Isekla sam prazi luk i sada ću iseći crni luk. Isekla sam i crni luk i sada ću izrendati jednu šargarepu. Crni luk, šargarepu i prazi luk sam iseckala i sada ću u dublji tiganj staviti 2 supene kašike svinjske masti. Uključujem šporet i sačekat ću da se mast istopi. Mast se istopila i zagrejala i sada spuštam povrće da se prši. Dok se luk dinsta, usitnit ću 3 čena belog luka. I sve ću i to promešati. Dok se luk dinsta, pola kilograma svinjske plećke iseći ću na sitnije komade. Sve ću sad ovo premešati i ostaviti da se prži. Nakon 10 minuta prženja, meso ćemo sada začiniti. Dodajem 1 kašičicu suvog začina. Dodat ću 1 kašičicu soli, bibera po ukusu i ljutu tucanu papriku, isto nju stavljate po ukusu. Pa ću ovo sada promešati. Sada ću dodati 400 ml tople vode. Opet malo promešam. Poklopit ću i ostaviti da se dinsta 30 minuta na nižoj temperaturi uz povremeno mešanje. I evo nakon 30 minuta krčkanja kako jelo izgleda. Sada je ovo moment da probate i da doterate ukus i sada ću ovako ostaviti 10 minuta da suvišna tečnost ispari. I evo meso se fino ukrčkalo i sada je jelo gotovo i možemo ga poslužiti. I sada ćemo servirati jelo. Poslužit ću uz pire krompir i uz vama omiljenu salaticu. Ovako. Odlično uz ovakvu zelenu salatu sa krastavcem i paradajzom. I evo, meso je fantastično, u ovom saftu je veoma ukusno, sa krompir pireom, fantastično. Ali najslađe je da se jede ovako. Ovako otkinete komad hleba i najslađe je kada ovako jedete i umačete u ovaj saft, fantastičan. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!